Pozdrav dragi prijatelji i pratioci. Ja sam ostala dužna jedne priče, a to je priča vezana za Saturna u ribama. I rešila sam da ovaj moj video danas najviše posvetim upravo Saturnu u ribama i šta nam Saturn donosi kada nam prolazi kroz određenu kuću. A zašto sam se baš odlučila za ovaj video? Pa zato što nam naredne nedelje, tačnije u petak 15.11. pored punog meseca koji ćemo imati u znaku bika, Saturn kreće direktno. Znači, posle punih 4 meseca Saturn zaokreće u svom hodu iz retrogradnog prelazi u direktno kretanje i to svakako označava jedan bitan period i Saturn se neće više zaustaviti, nego nam naredne godine, tačnije 25.5. prelazi u znak Ovna. Saturn će se naredne godine ponovo vratiti u znak riba, jer će biti retrogradan u znaku Ovna, ali imamo dosta meseci do tada, tako da ćemo o tome pričati o tom potom. Uskoro možete da očekujete i moj video posvećen tome šta nas očekuje naredne godine, koje će doneti, eto, kao što sam sad rekla, bitne važne promene, kao što je prelazak Saturna u znak Ovna, pa i Urana menja znak i tako. Svašta nešto će se važno dešavati, o tome će biti poseban video. Ovaj video, kažem, želim pre svega da posvetim Saturnu, njegovom direktnom kretanju i uopšte značenju Saturna u znaku riba, a ono što je još jako važno za ovu nedelju, a to je da će Venera upravo u ponedeljak 11.11. da uđe u znak Jarca. Tako da će ovaj Saturn u ribama zapravo da bude vladar Veneri narednih mesec dana, koliko će Venera se kretati kroz znak Jarca. I evo par reči prosto za tu važnu promenu kada su u pitanju emocije, odnosi i opšte materijalne vrednosti. Znači, Venera prelazi iz tog strastvenog i ljubomornog i možda i posesivnog znaka Škorpiona u vrlo ozbiljan znak Jarca, tako da se i fokus naš kada su u pitanju emotivni odnosi, ali i odnos prema poslu i prema materijalnim vrednostima u velikoj meri menja. Znači, mnogi će biti više zainteresovani za ozbiljne veze, bit ćemo mnogo više promišljeni, sve do 7.12. Ja sam sebi ovde stavila bitne stvari da ne zaboravim da vam kažem. Znači, sve do 7.12. Venera je u znaku Jarca, tako da i naš fokus prema odnosima se menja, težit ćemo ozbiljnosti, odgovornosti, bit ćemo više promišljeni, kao što sam rekla, zainteresovani za ozbiljne veze, za ozbiljne teme. Ono što je veliki kvalitet Venere u znaku Jarca po meni jeste taj što je Venera u Jarcu vrlo ozbiljna, ali nije to primarni kvalitet, nego je ona verna. Po meni je taj kvalitet jako značajan, zato što ona govori o tome da smo mi spremni da dugo čekamo našu pravu vezu, da smo spremni da čekamo svog partnera i ako on ode negde daleko, to je prosto mitološki vezano za ovu simboliku Venere u znaku Jarca, tako da u svakom slučaju spremni smo da čekamo svog partnera i to je taj kvalitet koji, eto, negde ja verujem da svi mi poštujemo, bez obzira što živimo u ovim vremenima kada su dostupno da menjamo veze, kad su nam dostupni razni izazovi i kada imamo izazove na svakom koraku. Mislim da ta lojalnost, ta jedna vernost i poštovanje nekih i tradicionalnih stvari, ono što nam nedostaje, čini mi se, jako puno i možda ćemo se upravo tim temama i takvim načinom razmišljanja i baviti u narednih mesec dana. U svakom slučaju, svi vi koji ste slobodni, nemate partnera, ako vam se neko pojavi u narednih mesec dana, to je vrlo verovatno vaša važna karmička veza, jer Venera u Jarcu svakako govori o karmičkim vezama, o nekoj vezi koja je možda bila mnogo lepa i tako dalje. Mi smo spremni da sačekamo tu vezu i da zapravo nastavljamo neku vezu iz života u život, to je ona pozitivna konotacija. Naravno, može da označava i negativne karmičke veze, ako mi za to imamo kod u našoj natalnoj karti. Inače, sama Venera u znaku Jarca u principu, kažem, govori o tome da i čekamo dugo i da smo spremni da čekamo i da nismo spremni da pravimo kompromise, što je vrlo bitno, da budemo po svaku cenu s nekim u vezi, ako ta veza nije dobra i kvalitetna za nas. Tako da, eto, ako vam se upravo neko pojavi narednih mesec dana, to je svakako vrlo bitan znak i važna priča za vas.
Ostali koji su u emotivnim vezama sigurno će se baviti temama kako svoj odnos da prodube, kako svom odnosu da daju jednu ozbiljnost. Znači, mnogi će, eto, možda iz neke neozbiljne veze da uplove u ozbiljniju vezu, odnosno da od neozbiljne veze naprave neku veću priču, da osveste da treba da zaista naprave, možda da dođu do braka ili tako da ta veza bude ozbiljnija, trajnija, jer Venera u Jarcu govori o tim kvalitetima, to je trajanju i postojanosti i kažem, po meni je to jako, jako dobar i kvalitet Venere u Jarcu, ona je možda više zatvorena, možda je mnogo ozbiljna, sve to stoji, ali čini mi se da ovim vremenima nam neće faliti i da malo dobijemo više ozbiljnosti kada su u pitanju partnerski odnosi. Takav je moj utisak, ne znam, vi pišite kakav je vaš. Što se toga tiče. Sad, znači, čekala sam, nisam baš da kažemo planirala tako, obećala sam ovaj video vezan za Saturna u ribama, ima boga mi nekoliko meseci, ali eto, namestilo se baš da sam ja sad spremna da pričam o tome, a vidite da će Venera da bude u njegovom znaku. Znači, imamo tu jednu sad uzajemnu recepciju narednih mesec dana, Venera je u Saturnovom znaku, a Saturn je u Venerinom znaku egzaltacije. Što znači da jedna drugu planeta jako podržavaju, znači ovo je zaista dobar period kad su u pitanju partnerski odnosi, pre svega oni ozbiljni odnosi. Ovde se ne podrazumevaju nikakve afere, nikakve veze na jedno veče, to Saturn svakako ne podržava, kao što on ne podržava ni Venera u Jarcu, ali sve ono što ima tu jednu težnju da traje, da bude postojano, da budemo posvećeni nekome, da se i borimo za nekoga, da sačekamo nekoga, to će nas svakako podržavati u narednih mesec dana. I ja vam želim puno sreće zaista u kojoj god životnoj fazi da se nalazite. Pre svega vam želim da nađete svoju srodnu dušu, a Venera u Jarcu nekako čeka, to je nekad i stara čekalica, čeka tu srodnu dušu. Znači ona nije spremna da pravi kompromise. Kao što Jarac kao znak nije spreman za kompromise. Jarac je vrlo tvrd, vrlo i krut i neće lako da pravi kompromise, nekada i na svoju štetu, ali prosto to je kvalitet takvog znaka i to je to, treba poštovati ono što je vrlo dobro i kvalitetno, a to je svakako da Saturn i uopšte znak Jarac poštuju kvalitet, nešto što može da opstane u vremenu. Tako da, eto, i ako stanete na ludi kamen, vrlo verovatno, a pre ovog retrogradnog Merkura, od 26.11. onda sigurno taj vaš brak ima predispoziciju da dugo traje i, eto, da kažemo, do kraja života. Tako da, ako se odlučite na taj korak, ja vam želim ovom prilikom puno sreće. Ili znate nekoga ko upravo to planira. Sad, šta je ono što nam ovaj Saturn u ribama donosi? Da ne zaboravim vrlo bitnu stvar. Vidite ovako, kad generalno pričamo o Saturnu u ribama koji eto, tu je po 2,5 godine u jednom znaku i naredne godine u 5. mesecu prelazi u prvi znak, u znak Ovna, u znak svog pada, to je vrlo bitna i tema, kažem, za moj poseban video posvećen godišnjoj prognozi, a Saturn u ribama nam pre svega često postavlja izazove kad je u pitanju naš unutrašnji svet, odnosno naša duboka osjećanja, naša empatija i na neki način tokom celog ovog svog boravka u znaku riba Saturn nas iskušava po meni koliko smo mi saosećajni prema drugima, koliko smo mi spremni da se žrtvujemo za druge, koliko smo mi spremni da prihvatamo izazove u svom životu, koliko smo mi zaista duboko verujući i koliko mi verujemo pre svega u nešto što je dobro i što je plemenito. Jer ribe od svih znakova govore o najdubljoj veri. To nije ona vera koja je vezana zvanično za vašu religiju. Svi se mi rađamo unutar neke porodice koje pripada nekoj zvaničnoj religiji, nekom društvu koje je vezano za određenu religiju. Ali ovo je, ribe govore o onoj najdubljoj religiji, o najdubljoj veri u dobro, veru u Boga, veru u kosmičku inteligenciju, veru u to da smo mi takođe kao što smo
bića sazdana od elementa zemlje, svakako sazdana od elementa duhovnosti. Evo, uvodim vam novi element. Ali, eto, to mi je sad inspiracija. Hoću da kažem da smo svakako Božja kreacija i da imamo sve mogućnosti da živimo mnogo jednim kvalitetnim i srećnim životom, a da svakako to negde zavisi od nas sami koliko imamo vere u to da to možemo. Znači ona najdublja, ona vera koja se ne izgovara, ona vera koja je najtiša, ona vera o kojoj se ćuti, ona vera u ono što se veruje, u čuda, ta vera koja veruje u čuda, u svako dobro i da će dobro uvijek pobediti, upravo vezana za ovaj 12. znak, za znak riba. I boravkom Saturna u znaku riba mi sigurno smo mnogi posebno ribe kroz čiji znak Saturn prolazi, imali tu vrstu iskušenja i pitanje koliko je svetlost uspelo da pobedi u odnosu na tu senku koju Saturn predstavlja. Ali to, kažem, govori o tim najdubljim našim osjećajima. Znači, ovaj položaj Saturna u znaku riba zapravo od nas traži tu jednu jasnoću. Ostati jasan, ostati strukturisan, ostati osoba sa principima i u najtežim situacijama jeste ideja Saturna u znaku riba. Da li ćemo mi uspeti, da li ćemo se mi potpuno izgubiti u nekom svetu iluzija, u nekom svetu možda poroka, kao što je alkoholizam, narkomanija, bolesti zavisnosti bilo koje vrste. Kažem, to opet zavisi od nas, jer ribe vladaju i time. Pored ove najdublje duhovnosti, vladaju i sa tim, da kažemo, niskim strastima, odnosno određenim bolestima zavisnosti i prevarama i obmanama. Znači, koliko ćemo mi ostati stabilni, a ne dozvoliti sebi da budemo obmanuti ili da obmanjujemo druge, to su sva moguća iskušenja koje možemo da doživimo tokom njegovog boravka u znaku riba. Šta sam napisala što bi recimo bilo bitno da ne zaboravim? Znači, ribe kao znak simbolizuju granicu između realnosti i iluzije, pa Saturno položaj ovde može da od osobe traži jasnoći i postavljanje granice. Saturn kao planeta i znak Jarca kao njegov znak uvek govori o nekim granicama. Da su to granice između dve države ili su to granice između nas i drugih ljudi, ili je to granica unutar nas koja svakako govori o tome da jasno možemo da razlučimo ono što je realno, racionalno od onoga što je neka naša obmana, iluzija. Znači, mi ćemo sigurno, ako nismo do sada, ali eto dok ne izađe znaka ovna, možda zaista biti u situaciji da mnogi naše strahove, naše fobije projektujemo na druge ljude i na nešto što je spoljašnji svet. Zato što sve fobije, svi strahovi idu iz znaka riba. Inače, Neptun koji vlada ribama i Saturn su vrlo slični. Na neki način je prosto mitološki su povezani i imamo tu priču vezano za taj simbol jarca koji je polujarac, poluriba, gde smo imali boga Pana koji je u simbolici jarca koji se uplašio od tog čudovišta, morskog čudovišta od kojeg su se plašili svi bogovi, Tifona, i kad se Tifon pojavio onda je Pan skočio u vodu i taj uzeo jedan čudan oblik. Znači, donji deo tela je bio pretvoren u ribu, a gornji deo je bio u telu jarca. Tako da, već kroz tu jednu mitološku priču mi vidimo tu jednu paralelu između i povezanost između Saturna i Neptuna. S druge strane, imamo prosto u simbolici i značenja tih planeta već jednu dozu straha, jer ovo sve što sam rekla iz znaka riba nas može jako da uplaši. Tu je sve ono što je pohranjeno, što je vezano za neka naša karmička sećanja, za sve ono što želimo da sakrijemo od sebe i od drugih ljudi, odnosno kompletno naše nesvesno biće, svakako vezano za priču riba. A Saturn sada u znaku riba upravo sve to iznosi na površinu i želi da se mi suočimo sa tim, odnosno da ne projektujemo ono što je unutar nas na druge ljude. E sad, šta se često dešava? Znate, jako je teško za svakog od nas da se
suoči. Ja ovde imam 2-3 muve koje nikako ne mogu da ih se rešim, a prosto mi ih je žao i da ih ubijem, ne mogu da ih isteram i eto, lete mi ovde i sad kroz ovaj video, ali ajde, sigurno im je interesantno i da prate ovu priču na neki svoj način, na neki svoj nivo, ali želela sam da vam kažem da nas Saturn zapravo tera da prepoznamo te projekcije. Šta se dešava svima nama? Vidite, kad nas nešto plaši ili kad nam se nešto ne sviđa kod nas, neka naša osobina, neka karakterna osobina, na kraju krajeva, mi to vrlo često projektujemo na nekoga ko je pored nas. Pa onda, ako smo mi duboko, ne znam, ljubomorni ili ne znam, kako da kažem, eto, ajde, kad mi je ljubomora došla prva, neka ostane. Ako smo mi ljubomorni, znate, teško je da to kažemo, da, mi smo ljubomorni. Mislim, to je već kad to kažete, vi ste kao alkoholičar kad kaže, da, ja sam alkoholičar. Učinio je prvi korak i prvi korak ka izlečenju bilo kog oblika zavisnosti. Kažem, ribe su vam vezane za sve bolesti zavisnosti, da ih sada ne nabrajam i ne prizivam, ali znate na što sve mislim. Prvi korak jeste da glasno i jasno kažete, da, ja imam problem sa tim. Da, ja imam problem sa kockom, da, ja imam problem jel se stalno kladim, da, ja imam problem, lažem previše, ne smem da kažem istinu, da, ja imam problem, previše pijem ili ne znam, ja šta god, da je u pitanju, prvi korak je da to jasno kažete. Tog trenutka kad ste vi to jasno rekli, vi to više ne možete da projektujete na druge ljude i da kažete, onaj preko puta mnogo laže i on ima taj problem i on je ljubomoran. Ne. Sve ono što mi vidimo u svetu oko nas i drugim ljudima koji su pored nas, naravno najpre oni koji su nam najbliži, koje vidimo stalno i družimo se sa njima, sad je vreme s ovim Saturnom u ribama posebno što kreće direktno da prepoznamo te osobine kod nas, da jasno o sebi barem artikulišemo i kažemo, jer je to prvi korak da dođe to do naše svesti. Kad nam nešto dođe do naše svesti, mi smo na sledećem koraku da to osvestimo, prepoznamo i izlečimo. Znači, put do izlečenja vodi tako što ćemo da priznamo. Drugi jeste, kažem, vezano za znak riba, da se okrenemo dubokoj duhovnosti, spiritualnosti, da se molimo, da se klanjamo, da meditiramo, da bilo koji oblik duhovnosti koji primenjujete svakako vrlo vredan, ništa nije starije ili da kažemo vrednije, najvrednije ono što vi stvarno osjećate, da vama najviše negdje prija, odgovara, da vas umiruje, da vam daje taj jedan osjećaj sreće, zadovoljstva i da stojite sa svim onim što jeste čvrsto na zemlji. Znači, ništa nije starije, sve je dovoljno dobro i sve ima svoju jednu vrednost. I hoću da vam kažem da nam onda sve te tehnike mogu pomoći da se izlečimo. Vidite, kroz znak riba, i ako pričamo o ribama, to jesu i sveštena lica, to jesu i naši duhovni oci, to jesu i ljudi koji se bave meditacijom, ali to jesu i psihijatri, to jesu psiholozi i psihoterapeuti i svi ljudi koji na neki način nama pomažu da mi jasnije i glasnije se suočimo sa nečim što je neka naša trauma, neki naš strah, neka naša sramota, šta god da je u pitanju, i da to popravimo i da izlečimo. I vrednost Saturna jeste po meni u ribama upravo pored svega drugog nešto što može da označava i u tome što nam pomaže na našem duhovnom putu rasta i razvoja. I on je sad u ovom svom retrogradnom kretanju možda i baš dosta toga izneo na površinu. Sada, pošto menja pravac kretanja, kao što sam rekla 15.11. u petak, sada će se energija, da kažemo, malo i odblokirati. Ja sam sigurna da će mnoge stvari da se kod mnogih pomere sa mrtve tačke. Samo kretanje Saturna u retrogradnom hodu nije ništa opasno. Saturn najviše voli da je retrogradan, odmah da vam kažem. Od svih planeta Saturnu savršeno odgovara retrogradno kretanje. Za razliku od Marsa, o kojem sam pričala prošli put, i rekla da Marsu nikako ne odgovara retrogradno kretanje, jer to nije u skladu sa njegovom energijom. Saturnu savršeno odgovara retrogradno kretanje, jer on inače po prirodi svojoj bavi sa prošlošću i sa starim stvarima i sa vraćanjem unazad 100 puta dok ne naučimo neku grešku.
Tako da, to njegovo kretanje u prethodnih 4 meseca je nama samo negde trebalo da pomogne da zaista iznesemo sve ono što je negde naš emotivni otpad na neki način. Evo sad još jednog novog izraza koji mi je došao. Znači, emotivni otpad koji je negde nas, da kažemo kao svaki otpad, ugrožavao na neki način. Znači, sve ono što je već smrdelo, sve ono što smo sklanjali po tepih, sigurna sam da je nekako izašlo na površinu. Sad, kad je to izašlo, jel tako, sada ćemo mi to lakše nekako i da prepoznajemo i da se i lečimo. To je poenta, da prihvatamo. Prvi način da nešto, kažem, izlečimo jeste da prihvatimo da je to tako. Drugi način je da vidimo kako da dođemo do pomoći, da li je to, kažem, sa nekom osobom ili sami sa sobom ili ćete tražiti stručnu pomoć, nemam ništa protiv, šta god da vam je bitno u ovom trenutku, vi uradite, ali je važno da razumete da uvek svako može da dobije pomoć ako traži. Kao što se kaže, onaj ko kuca na vrata, njemu se vrata otvaraju, pre ili kasnije. Pa prema tome, za svaki vaš problem sigurna sam da postoji rešenje. Možda ga ne vidite odmah, možda neće biti sutra, ali ako ste postojni u tome da želite da rešite bilo koji problem, vi ćete sigurna sam naći rešenje. Rešenje će vam doći. Šta sam još napisala za Saturna u ribama? Znači, karmički aspekti svakako, bitne karmičke lekcije za Saturna u ribama jesu vezane za saosećanje, praštanje i postavljanje ličnih granica. Da kažem, ta priča saosećanja i praštanja je jako vezana za znak riba. Znači, mi smo možda suočeni sa iskušenjem da li nekom možemo nešto da oprostimo ili ne možemo da oprostimo. Oprostite, šta god, koliko god da je veliko. Samo gledajte da ne ulazite u tu energiju da je nešto toliko isključivo kod vas i nikakvu energiju neke mržnje, jer budite sigurni da će vam to ostati karmički dug. Prolazak Saturna generalno kroz 12. znak, koji je vezan za prirodnu 12. kuću, govori o tim karmičkim lekcijama. Tako da, kome je teško, sad upravo treba da negde bude na neki način da bude na usluzi drugima, da pomaže, da volontira, znači treba darivati ljude koji nemaju, da li je to hrana, da li je to garderoba, da li je to neki novac, pomagati ljudima koji su nesrećeni, bolesni, imaju bilo kakav problem, prosto bez pitanja, bez osuđivanja. Ostanite u toj emociji da ne osuđujete, nemojte suditi. Nemamo prava, svi uzimamo materiju i dok god smo zavisni od hrane, nama će se suditi. Znači, gledajte da prihvatite, da pomognete ako možete, ali što manje osuđujte, jer ne možete znati sve okolnosti, sve šta se dešavalo, celu pozadinu nečije priče, da biste vi mogli baš da donesete neki pravičan sud. Znači, pustite, Saturn je planeta koja se bavi karmom, koja skuplja sve ono što smo radili i mislili, pa eto, nemojte da budete veći sudija od sudije, zato što će to sigurno da vam se obije u glavu. Sad, šta je još bitno, ono što sam htjela da vam kažem, to sam obećala i pre. Pošto Saturn i Jupiter su nama, mi znamo, kao hronokatori vremena, zapravo kao te daleke planete, dalje planete, je li tako? Svakako spadaju u dalje planete. Oni opisuju taj jedan vremenski period u kojem smo i rođeni, kad govorimo o natalnim pozicijama, ali i u vremenskom periodu u kojem se nalazimo. Ono što je bitno za ove dve planete jeste da pre svega pratite, ali evo pre svega za Saturna to važi, da pratite kroz koju vašu natalnu kuću prolazi. Jer tamo gde Saturn prolazi, te 2,5 godine, možda i više prolazi, neko neku kuću ima kroz 2 znaka, neko i kroz maltene 3 znaka. Svakako, ako Saturn u jednom znaku boravi 2,5 godine, ako je vama ta kuća veća pa sadrži 2 znaka, onda će vama možda to da bude i 4-5 godina. Ali
poenta je kada Saturn prolazi kroz neku kuću, on zapravo na neki način čekira stanje te kuće. Znači, Saturn uglavnom ne donosi neke epohalno velike srećne stvari. On donosi velike stvari, ali ne lagane i srećne stvari, kao što je to prolazak Jupitera kroz neku našu kuću. Ali on na neki način, kao strog učitelj, kontroliše koliko smo mi dobri u toj oblasti života. Koliko smo mi zadovoljavajući, s kakvom ocenom će nas on oceniti. I ono što ne valja u toj kući, on će onda baš sada kad je u ribama izneti na površinu, kao taj talog, kao taj emotivni mulj, emotivno đubre koje smo napravili i sakrivali od sebe i od drugih. I on će nam upravo to isporučiti kroz tu kuću. Znači, Saturn prolaskom kroz našu kuću nama daje lekcije vezane za tu kuću. Pa eto, kada nam Saturn prolazi kroz našu prvu kuću, to zapravo znači ako ste vi sada riba u poznaku, da vama je Saturn u vašoj prvoj kući ili na kraju vaše 12. Nebitno je, ali ako ste riba u poznaku svakako će vam prolaziti vašu prvu kuću. To je vrlo bitan prelazak Saturna. Saturn kad prolazi prvu kuću, to se dešava na neki svaki 28-29 godina, koliko mu treba da napravi ceo krug oko zodijaka. To donosi jako intenzivne godine, barem te 2,5 godine, ako ne i duže, kada se mi i strukturalno menjamo, da kažemo iz korena se menjamo. Svakako, pošto prva kuća označava lično nas i naše fizičko telo, opet, šta će nam doneti zavisi od toga koliko mi imamo godina. Znate, ako neko ima, 25 godina, pa mu Saturn je sad prvi put u prvoj kući, nije isto kao neko ko ima, 50 kusur godina. Pa zašto? Zato što smo mi stariji, a Saturn nam prolazi prvu kuću, mi možemo imati određene zdravstvene probleme, odnosno zdravstvene teme. To baš nije za očekivati za nekoga ko je mlad. Ali za nekoga ko je mlad, da Saturn mu prolazi prvu kuću, ta osoba će se drastično ozbiljiti. Na neki način možda i malo uplašiti za svoju budućnost. Naravno, to zavisi od toga kakva je to osoba. Ako je ta osoba po prirodi ozbiljna, vredna, disciplinovana, prolazak Saturna kroz prvu kuću neće biti nikakav problem za tu osobu, jer ona već ima sve te kvalitete koje Saturn podržava. Ali neko ko je po prirodi neozbiljan, neko ko ne ispunjava svoje obaveze, neko ko stalno kasni, neko ko laže, neko ko stalno nalazi neke izgovore, prolazak Saturna kroz prvu kuću može da bude jako težak. Jer će onda Saturn baš da isporuči toj osobi gomilu nekih izazova, teških situacija, gde osoba više neće moći da beži od te odgovornosti, nego kao prosto da odjednom dobije 3 kamena koje mora da nosi i ne može da ih skloni. Prosto životne okolnosti se takve naprave da ne možemo da uteknemo, da pobegnemo od Saturna. Znači, osoba se tada menja, mi vidimo odjednom malo više zabrinutu osobu, ozbiljnu osobu. Neke situacije u životu su takve komplikovane možda, pa prosto htela ili ne htela mora takva da bude. Ako mi to prihvatimo, tu energiju, mi ćemo možda, sad govorim za nekoga ko je mlađi, ali eto imate starije osobe koje su takve, odjednom ćete vidjeti da ta osoba zaista mnogo ozbiljnije razmišlja o svojoj budućnosti, želi nešto da napravi za sebe u narednom periodu, možda da menja posao, možda da nađe prvi posao, nešto što iz korena menja. Svakako, okruženje će primetiti veliku promenu, jer to smo lično mi. Odjednom će okruženje da primeti da se nešto dešava ozbiljno s tom osobom, da je ona drugačija. Ajde da kažemo, ako je neka mlada osoba u pitanju, ta osoba će ali u tom periodu, da postane mnogo ozbiljnija i odgovornija. I to je svakako velika vrednost Saturna. Sad, prolaskom kroz prvu kuću, ako je osoba naravno poznaku riba, svakako mogući su svi strahovi, neke dileme, stvari iz prošlosti, karmičke priče, koje će se sada odmotati i koje mogu da budu teške. Od ove osobe se očekuje da bude vrlo saosećena, vrlo trpeljiva, vrlo mirna i suzdržana. Znači, to je nešto što je vrlo bitno. Svakako, prolazak Saturna kroz našu prvu, 4., 7. i 10. kuću je najznačajniji. I on onda dominira, da kažemo, jer uglovi uvek označavaju bitne događaje
bitne stvari koje nam ulaze u život na koje mi nemamo kontrolu. Kad Saturn deluje, to je, kako da kažem, kao da je karma vam isporuči račun. I šta ćete vi? Morate da ga platite. Ko kad vam donesu račun u restoranu. Vi ne platite, pa ne znam šta ćete, perete sudove. Ali svakako morate platite račun. Isto je to. Samo što vam se isporuči nešto što je bilo napravljeno jako davno. Kada nam Saturn prolazi kroz našu drugu kuću, prolazak sada Saturna kroz znak Riba, kroz našu drugu kuću, svakako govori o tome da treba da postavimo jasnije granice i jednu veću disciplinu kad su u pitanju naše finansije i materijalne vrednosti. Možda ćemo i da imamo finansijske probleme. Saturn često nas upravo iskušava tako što nam donosi određene probleme. Znači, možda će se pojaviti problemi i mi onda tek shvatimo koliko su finansije važne. Odnosno, shvatimo da mi smo vrlo neozbiljni kad su u pitanju finansije i sada ćemo se naučiti jednoj većoj disciplini i više ćemo da vodimo računa na šta trošimo novac. Neću da kažem da ćemo postati škrti, ali ćemo se možda s razlogom zapitati na šta mi sve dajemo novac, što je, opet da kažemo, jako kvalitetno. Osoba koja je disciplinovana i natalno ima dobrog vladara druge kuće i uopšte dobrog Saturna, pa već ima tu jednu urođenu disciplinu, u periodu kad Saturn prolazi drugu kuću ne mora da ima finansijskih problema, nije nužno da imamo probleme, ali na neki način tada će osoba ozbiljnije da razmisli šta svojim novcem da radi, s nekom materijalnom, to je pokretna imovina, da li nešto da se uloži taj novac, znači šta dugoročno da uradimo sa nekim svojim finansijama kako ne bi gubile na vrednosti. Znači ta osoba neće imati manje finansija, ali će imati pitanja kako da sačuva svoje finansije i na šta pametno da ih ulaže. Dobro, svakako, pošto druga kuća označava i naš osjećaj vrednosti, ovo jeste i suočavanje sa time koliko mi vredimo, kako mi vrednujemo sebe. Ovo je možda pitanje za nekoga ko, ne znam, prodaje neki proizvod ili neke usluge, lične usluge, da li ih pravilno vrednuje, da li naplaćuje premalo ili previše. Znači, jedno preispitivanje na dubljem nivou kada su u pitanju finansije. Treća kuća je, kada nam Saturn prolazi treću kuću, pošto je to prirodna blizanačka kuća srodna sa Vodolijom, Saturn nužno ne mora da donose loše stvari. On može doneti i izneti na videlo probleme koje recimo imamo sa svojim rodbinom, sa bratom, sestrom, ako imamo, naravno, to se podrazumeva. Ali neka tema vezana za brata, sestru može da bude vrlo dominantna. Zatim, naš način komunikacije će biti sveden na jednu bolju meru. Nećemo gubiti vreme u previše priča, u previše bezveznih priča. Kao da imamo tog Saturna koji kaže, dobro, ajde dosta, ajde se bavi drugim stvarima. Pričaš 3 sata na telefon nevažnim stvarima, znači vreme je dragoceno. Saturn je vreme, znači Saturn nas meri kroz vreme, on nam i definiše dužinu života na neki način, znači to je vreme koje imamo. Znači samo tada će nam se pojaviti više ideja šta da radimo sa svojim vremenom, na što mi trošimo svoje vreme, razmišljanje na tu temu. Treća kuća govori o načinu na koji mi mislimo i to je tema vezana i za naš unutrašnji dijalog. Znači s jedne strane može nam doneti jednu ozbiljnost, može nam doneti možda i neke ideje koje mi dugoročno i pametno možemo da iskoristimo, posebno ako imamo da je nama natalni Saturn dobar sa vladarem treće kuće, onda je ovaj prolazak Saturna kroz treću kuću vrlo dobar, jer baš tada mogu da se rode neke ideje koje mi možemo pametno da iskoristimo i da nam donesu neku vrednost. Svakako, introspekcija, analiza misli, analiza rodbinskih odnosa, kažem, ako natalno imamo lošu priču Saturna i Merkura, Saturna i vladara treće kuće, mogući su problemi sa rodbinom, odnosno najpre sa bratom i sa sestrom. Ono na što treba da vodimo računa takođe jeste i saobraćaj. Možda će osoba da se promeni, recimo imate nekoga ko brzo vozi, na primjer, i Saturn mu sada prolazi treću kuću. Odjednom ćete primetiti da ta osoba je mnogo pažljivija u saobraćaju. Zašto? Pa možda će se nešto i neprijatno desiti osobi u saobraćaju, nešto će je uplašiti, možda neku kaznu plati, možda i napravi neki udes,
Ali to će na neki način osvestiti i prosto da treba da bude pažljiviji u saobraćaju, jer je to takođe pod vladavinom treće kuće. Šta nam još donosi? Kada nam prolazi kroz četvrtu kuću, to je vrlo nezgodan period, zato što prosto u prirodnom zodijaku Saturn je u lošem znaku, znaku raka, on je tu znaku svog izgona u četvrtom znaku, i uopšte Saturn kad je u četvrtoj kući, natalno koga ima, to govori da osoba nekako se rađa u porodici gde imate, koja je tradicionalna, gde imate jednu možda hladniju atmosferu, što nije svakako lagano za odrastanje i za malo dete. Možda je prisutna neka bolest u toj porodici, neke starije osobe koje su bolesne, pa je onda porodica vezano za tu priču, ili su roditelji bolesni i tako dalje. Jedna težina, ajde da kažemo, u jednoj rečenici, jedna težina. Saturn u 4 govori o težini vezano za našu kuću, za našu genetiku. Sad, kad nama on tranzitira kroz našu četvrtu kuću, on na neki način, evo to se sada dešava upravo strelčevima, je li tako, koji je u poznaku strelac, njemu uglavnom su ribe negde u četvrtoj kući, vrh četvrte i tako. Znači, to govori o tome da oni na neki način moraju da se bave porodičnim stvarima, moraju se bave porodicom, porodične teme, briga oko nekoga iz porodice postoje dominantna. Da li je to za stariju osobu ili za mlađu osobu, to sad nije bitno. Bitno je da razumete da je fokus na porodici i neki strah je moguće dominantan. Takođe može da govori o brizi, o roditeljima ili starijoj osobi. Prosto se zahteva od nas da pokažemo ono saosećanje, samilost, brigu i da se na neki način žrtvujemo za nekoga ko je nama blizak. Jer četvrta kuća uvek govori o bliskim osobama. Svakako, na jednom dubljem nivou, ovo možda jeste sada period kada mi treba da nađemo snagi da oprostimo nekome, kako da kažem, ko nas iz porodice povredio. Možda su to naši roditelji, pa je to nekad i najteže oprostiti. Ali koliko god da je teško, bitno je da razumete da je opraštanje put za isceljenje. I ništa ne može dušu toliko da isceli kao što je to opraštanje. Neopraštanje i mržnja je put u pakao. To, koliko god da ste vi u pravu, koliko god da vi imate racionalno objašnjenje i tako dalje, to je vrlo pogubno, dugoročno, vrlo pogubno i dovodi do karmičkog duga. Znači ovo, ako vam Saturn ide u 4, dišite duboko, radite sve što može, budite prisutni, budite odgovorni, a na jednom dubljem nivou, ako se pokrenu neke porodične teme koje su teške, imajte snage da oprostite. Prolazak Saturna kroz 5. kuću može nam doneti, ako smo slobodni, evo upravo ono što sam rekla, karmičku vezu, može nam doneti, ako ste slobodni nekog sretnete, to može da bude ozbiljna osoba, starija osoba ili osoba koja je mlada, ali tako se ponaša i deluje kao da je starija, svakako donosi karmičke veze. A ako ste u vezi, može da donese jednu vrstu zahlađenja odnosa. Znači, pošto je 5. kuća, kuća dece, kreativnosti i ljubavi, mi možemo imati sa prolaskom Saturna kroz 5. kuću brigu za decu, za dete. Možda je briga opravdana, možda i nije, to je ono znaš šta vi sad treba da radite i da prepoznate. Ali briga oko deteta, briga možda neko zahlađenje u nekom emotivnom odnosu, ako smo u toj životnoj fazi. Znači, i ako se bavimo kreativnim poslom, možda ćemo osetiti blokadu neku kad je pitanje naša kreativnost. Kao da nas je Saturn nas nekako drži u mestu. Sad, s ovim njegovim direktnim kretanjem, baš sada možemo opet nekako da se pomerimo i da budemo, da kažemo, da se odblokira naša kreativnost. Ali uopšte kroz 5. kuću nam traži možda jedan ozbiljniji pristup kreativnim stvarima koje radimo. Saturn traži samo, kažem, kad prolazi neku kuću, on ako kaže ovde je sve u redu, mi nemamo problem s tom kućom. Ako Saturn kaže da, osoba ima emotivnu vezu, da, ali ona je u vezi ozbiljna, poštena, lojalna, nema tu problema. Možda dođe nekog malo, kako da kažem, nekog zasićenja, ali to neće da ugrozi našu vezu. Ali ako smo mi nemarni u našim odnosima,
i nemarni s našom decom, pa mi ćemo baš sada imati problem na tom polju. Da li u emotivnom, da li sa decom, da li nešto možda i priča sporta, može da bude i donese sportsku povredu, ako smo sportista ili prosto i ako se rekreativno bavimo, može i to da bude. Ako natalno imamo Saturna lošeg sa Marsom ili sa Suncem ili sa vladarem pete kuće, može nam doneti i neku povredu, baveći se nekim sportom, jer je to sve u vladavini pete kuće. Prolazak Saturna kroz šestu kuću je po meni važan zato što nas suočava sa tim pitanjem stvarno kako izgleda naša svakodnevnica. On će lako da donese tu jednu rutinu, ali inače šesta kuća govori o svakodnevnim stvarima. Međutim, po meni je vrlo bitan zato što nas nekako suočava sa temom zdravlja i koliko mi brinemo o našem zdravlju. Znači, najbolje i najpametnije što možete da uradite, evo moj prvi savjet, ako vam Saturn prolazi šestu kuću, jeste da prekontrolišite svoje zdravlje, da uradite sistematski pregled ako ste zdravi. Ako vi znate da imate neke zdravstvene probleme, onda svakako jako vodite računa, pratite, kontrolišite. Znači, budite tome posvećeni, ono što se kaže, odvojite vreme za sebe i onda neće vam doneti neki problemi. Može vam doneti promenu neku na radnom mestu, može vam doneti malo neku težinu, recimo sa kolegama, ako kažem ste vi natalno imate Saturna u lošem aspektu sa šestom kućom, može vam doneti gubitak kolege, može vam doneti probleme, može vam doneti promenu radnog mesta i tako dalje, nešto što vam neće prijati, može vam doneti brigu za zdravlje, ali ako natalno nemate i vi ste inače po prirodi odgovorni kad je u pitanju zdravlje, neće vam doneti loše stvari, jer on prosto je to prirodni znak device, a to odgovara Saturnu koji vlada znakom Jarca, to je ta energija zemlje, samo će vam doneti možda još više obaveza na poslu ili kako da kažem, možda baš prepoznavanje šta je primarno najvažnije da se uradi. Saturn je uvek nas tera da budemo fokusirani na ono što je najvažnije. Kažemo ono da ne trošimo najvažniji resurs, a to je vreme. Mi sve drugo možemo da imamo, nemamo, ali vreme koje smo izgubili ne možemo nikako da vratimo. Možda ste siromašni, ali ne znači da nećete dobiti, ne znam, na lotu pa biti milioner. Znači, to može da se promeni. Ali da vi vratite sad one godine i ono vreme koje ste izgubili, to još nemamo taj mehanizam. Da to možemo da uradimo. Tako da, nas on sada samo nekako, kad je u pitanju posao, pošto šesta kuća govori i o poslu, vraća na to da obratimo pažnju šta je najvažnije tokom dana da uradimo, koje su to obaveze. Da imamo listu obaveza i prioriteta i da se toga držimo. I da čekiramo, uradio sam, nisam uradio, što nisam, dajte sebi objašnjenje neko, racionalno uradite sutra. Znači, da ne zanemarujemo svoje vreme, svoje obaveze, nego da ih završavamo na vreme. Sad, došli smo do sedme kuće. Prolazak Saturna kroz sedmu kuću je vrlo bitan i važan, zato što je to ugaona kuća, a s druge strane može da bude vrlo dobar period kad su u pitanju partnerski odnosi, jer je prirodno Saturn egzaltiran u znaku Vage. Može vam doneti brak vrlo lako ako ste u tom životnom periodu i ako vam donese brak, to je brak sa karmičkim partnerom, to je 100%. To je karmička veza i to je, kako da kažem, kao da ste baš čekali tog partnera. Možda će vas on mučiti, ne kažem da je karmička dobra ili loša, samo hoću da kažem da je to partner s kojim ste već imali neku priču i to sigurno iz više života, ne samo iz prethodnog. Druga stvar, kažem, prirodno on kroz sedmu kuću ne mora da donosi loše stvari, može da donese, kažem, ozbiljnu vezu, može da donese, naravno, posebno ako vi natalno imate Saturna u trigonu sa Venerom ili sa vladarem sedme kuće, onda će vam doneti dobre stvari, može vam doneti izlazak u javnost, može vam upravo ovaj Saturn u ribama neku vašu kreativnost koju vi imate, koju ste klanjali od očiju drugih ljudi, sada da iznesete i da vas ljudi po tome prepoznaju. Tako da je to dobar period. Međutim, ako imate loš aspekt natalno sa Venerom ili vladarem sedme kuće, sada možete da imate krizu u partnerskim odnosima. Kao što vidite,
Šta će nam doneti Saturn kroz neku kuću? U velikoj meri zavisi šta mi kao predispoziciju imamo u našoj natalnoj karti. Tu vam ne mogu ovako sad kroz video pomoći, ja vam sad tu dajem smernice, ako vi poznajete svoj horoskop toliko da možete da prepoznate da li ga imate dobrog sa vladarem 7. kuće ili sa Venerom. Ako ne, eto, možda je dobra i prilika da zakažete kod nekog astrologa konsultaciju pa da malo bolje razumete u kojem se to životnom periodu nalazite. Kažem, generalno kroz 7. kuću je važno sada da težimo zrelijim, stabilnijim emotivnim odnosima i da naravno imamo dovoljno strpljenja za druge ljude, jer 7. kuća predstavlja ne samo partnera, već i sve druge ljude koji su preko puta nas. Može nam doneti temu i suda, 7. kuća govori o tome, kontakt sa advokatima, natalno ako imamo, kažem, dobro postavljeno, eto možda baš da bude presuda u našu korist, ako ne, onda ćemo dobiti tu karmičku lekciju da izgubimo spor i da idemo dalje. Znači, može vam doneti iskreno kroz svaku kuću i više stvari, ne samo jednu. Kažem, zavisi od toga koliko vama natalni Saturn ima aspekata i koliko je on u vezi sa tim kućama. Tako da svakako može vam doneti, ako je brak u pitanju i ako budete se odlučili za brak, onda je to brak koji može dugo da traje i do kraja života, jer kažem, Saturn se raduje i toj 7. kući, jer je to prirodna kuća njegove egzaltacije. Kada prolazi 8. kuću, fokus je na dubokim transformacijama. 8. kuća je prirodna kuća koja nas plaši, i kuća smrti, i bolesti, i operacija. Naravno, zavisi sada, kažemo, u kojoj smo mi životnoj dobi. Ako smo mi mladi, mi ćemo možda baš kad nam ide Saturn kroz 8. kuću razmišljati kako da podignemo recimo kredit, pa da kupimo neku nekretninu. To je nešto što je za našu budućnost, ako smo za našu decu i tako dalje, naše potomke. Ako smo stariji, može nam doneti neku hirušku intervenciju. Opet, ako je on dobro postavljen sa vladarem 8. kuće ili sa Marsom, Plutonom, mi ćemo to lagano da prođemo. Inače, Saturn, neko ko ima Saturn u 8. kući, koji je jak, dobro postavljen u 8. kući, to daje dugovečnost. Tako da on ne mora da označava da će osobi nešto loše da se desi. Natalno može da govore o dugovečnosti, što ne znači da osoba neće imati zdravstvenih problema, ali svakako govori o tome da može dugo da traje. Tako da i sada prolazak kroz 8. kuću nas negde duboko menja i svakako naš odnos prema novcu će se takođe menjati. Možda ćemo sada da naplatimo neko životno osiguranje, možda ćemo sada da, ako smo mladi, da se odlučimo da uđemo u neko osiguranje ili neki kredit. U svakom slučaju treba biti pažljiv, treba biti smiren u ovom periodu kad prolazi 8. kuću. Naravno da može da označava i neke gubitke, zaista i da izgubimo nekoga ko nam je bitan i važan, može da označava, kažem, to i kuće smrti, ali ne treba se plašimo da je samo to, nije to. Možda baš ako imamo trigon sa suncem i neko ima neku intervenciju, ali to prođe super i osobi to produži život, tako da treba razmišljati uvek pozitivno. Kada nam Saturn prolazi kroz 9. kuću u znaku Riba, tema religije, tema vere je vrlo naglašena. Takođe i tema dalekih putovanja. Vidite, ribe označavaju generalno najdalja putovanja, putovanja preko okeana, putovanja na udaljena neka ostrva, a 9. kuća govori o putovanjima. Tako da može odoneti odlazak na neko putovanje, može to da bude i odlazak neki samostan negde, možda neko se odluči da ode u Indiju, recimo, pa da provede tamo nekoliko meseci ili godinu dana, je li to u vezi, je li tako, neko ko se okrenu duhovnosti, neko ko želi da bude sam, neko ko želi da dobro promisli o svemu. Naravno, na nekom drugom nivou može baš da donese nekome blokadu, recimo, ne dobijete vizu za koju ste tražili. Da li će vam doneti jedno ili drugo, kažem, pre svega posmatrite kako vam je Saturn postavljen sa Jupiterom i sa vašim vladarem 9. kuće. Ali tema putovanja, odlazak života u inostranstvu ili povratak iz inostranstva, znači tema inostranstva, religije
neke životne filozofije, opet ako ste mladi ne verujem da ćete baš da budete preterano filozofski raspoloženi, više ćete razmišljati o nekom možda odlasku u inostranstvo radi nekog školovanja, možda odlazite negde u inostranstvo na neku umetničku akademiju, zašto da ne, ali ako ste stariji, onda ovo jeste baš prilika da razumete svoj životni put i da dođete do neke mudrosti. U svakom slučaju, ovo je vreme kada se razmišlja o višim stvarima, o svrsi, koja je to naša svrha u životu. Saturn u ribama nas upravo tu otvara. Koja je to svrha i misija? Šta je ono? Zbog čega smo mi rođeni? Osim da, ne znam, radimo sve one običajne stvari što radi svaki prosječan čovek. Ali tu se otvaraju ta pitanja koje su pitanja višeg reda. A to je koji je smisao mog života? Šta je to što ja mogu da uradim da prevaziđem ne znam, svoju genetiku, da budem drugačiji, poseban, da pokrenem stvari na jedan drugi način. Znači, takva vrsta pitanja, da ostanem upamćen na kraju krajeva, u svojoj genetici. Neko ima ideju da ostane upamćen u istoriji, sigurno i hoće. Znači, ovde se otvaraju te teme i ta pitanja koja imaju jedno više značenje. 10. kuća i prolazak Saturna kroz 10. kuću je vrlo važan i to je vrlo bitno. Svakako se odnosi na priču naše ambicije, naše karijere i sigurna sam da će mnogi doživeti promenu, možda potpuni preokret u karijeri, možda bude to ne preokret samo u karijeri, nego prosto početak nečeg potpuno novog, a možda pored postojeće karijere započnete još nešto. Ne mora nužno da znači da nešto prekidamo da bismo nešto novo počeli, ali ideja i tema posla, ambicije, karijere, opet šta je ono što mi želimo da radimo. Možda radimo, ne znam koliko, 30 godina neki posao, ali sada sa Saturnom u 10. kući mi osjećamo jedno prezasićenje i želimo da napravimo jedan preokret. Takođe, ako imate Saturna dobrog sa vladarem 10. kuće, vi možete sada upravo da dobijete neku nagradu za vaše životno delo. Znači da ljudi prepoznaju vašu vrednost i da baš sad u ovom periodu dobijete nagradu, prosto da budete jako zadovoljni. Da to bude kulminacija vaše karijere. Saturn je izuzetno jak kad prolazi 10. kuću, zato što je to prirodna njegova kuća. Generalno, to je pozitivan prelazak. Znači, kao što sam rekla, generalno prolazak Saturna kroz 4. kuću je uglavnom težak i negativan. Uglavnom. Ne mora da znači, ali je težak. A generalno, uopšteno, prolazak Saturna kroz 10. kuću je vrlo bitan period i uglavnom donosi dobre stvari. Baš ako imate mnogo lošu natalnu priču Saturna i 10. kuće, onda ćete baš sad da dobijete otkaz, izgubit ćete posao, ali to je opet dobro. Kada malo dublje pogledate, vi ćete shvatiti da taj posao niti ste voleli, nego ste to radili tek da nešto radite, a sada ćete upravo da prepoznate šta je ono što želite da radite. Znate, nekada moramo stvari da posmatramo tako da moramo da nešto izgubimo da bismo uopšte prepoznali i dobili nešto novo. Da toga nema, mi bi ostali sve onome što je kolotečina. Inercija je ono što nas uglavnom jako većinu definiše. Prosto to je to. Ta reka, to korito, ta inercija, ta sigurnost, sve mi poznato, aj drž se toga, ono je nepoznato, možda je lepo, ali je šta ako ne uspem, šta ako ne budem, šta ako se obrukam i to sve šta ako nas uglavnom drži u nečemu što je prosečno. Pa možda vam baš Saturn sada da tu lekciju da izgubite ono čega ste se grčevito borili i držali, a onda ćete za neku godinu kažete hvala Bogu kad više nisam u tome, nego sam dobio drugi posao i radim nešto što sada volim. I bit ćete mu duboko zahvalni. Ali tema posla je vrlo naglašena. Takođe tema roditelja. I kroz 4 i kroz 10 je tema roditelja. Uvek. 4. i 10. kuća predstavljaju da li oca, da li majku, u zavisnosti od toga da li je muški ili ženski horoskop, ali može da označava neku promenu, možda i zdravstvene probleme i za roditelja. Svakako i to je tema. Imamo još 11. i 12. kuću. U svakom slučaju prolazak kroz 11. kuću donosi jedan ozbiljniji pristup prijateljstvu i prijateljima. Mnogi baš u tom periodu
ostaju bez svojih dojučerašnjih prijatelja. Nekako kao da ti prijatelji nestaju iz našeg života. Lako nam dolaze neki drugi ljudi. I kad nam Saturn prolazi kroz 11. kuću, a ulaze nam novi ljudi u život, prijatelji, na njih mislim, poznanici, prijatelji, to su bitne veze, to su opet karmičke veze. Sa tim ljudima smo imali kontakt i vi ćete prepoznati da, iako nekog malo znate, da nekako imate tu jaku vezu s tom osobom, da vam odjednom ona postaje vrlo bitna u životu, a to samo govori o tome, u prilog tome da ste sa tom osobom povezani kroz više života. Uglavnom, ta tema prijateljstva postaje vrlo dominantna. Možemo doživjeti razočarenje upravo tada, a samim tim da prestanemo i sa nekim da se družimo, tražimo jedan ozbiljniji pristup, odnosno prepoznavanje ko nam je prijatelj, ko nije, ko treba da bude u našem okruženju, ko ne. Ko je ubica našeg vremena, to je vrlo bitno. Prijatelji su često ubice našeg vremena. Mi gubimo vreme na ljude, a onda posle se pitamo, Bože, mogao sam da uradim bilo šta, a ta osoba nije to zasluživala. I mi ćemo prepoznati sada, kad nam prolazi 11. kuću, ko je zaista vredan naše pažnje. Tako da, pustite, i ako vam neko ode iz života, tako treba. I ako vam neko novi dođe, tako treba. Prosto imajte poverenje u Saturna da on bolje zna neke stvari od nas. Druga tema može da bude vezana i za uključivanje u neke razne organizacije. Po meni, Saturn u ribama kroz 11. kuću jeste dobar za to da se uključite nekoj humanitarnoj organizaciji, da se priključite, da volontirate, da pomažete, da baš pokažete onu samilost i saosećanje koje jesu vezano za znak riba. I na kraju 12. kuća, kad nam Saturn prolazi našu 12. kuću, on će nam aktivirati sve te najdublje slojeve naše psihe i nesvesnog. I ovo jeste period najdublje introspekcije. On ne mora da označava da je težak, ovo je kao jedan pripremni period za onaj period koji će doći kad nam Saturn bude u prvoj kući. Jel tako, posle 12. nam ide prva, koji sam rekla na početku da je vrlo bitan. Ovo je kao jedna priprema, a da bi se nešto pripremili, to je kao da moramo da podesimo energiju. A zapravo, baš je ovo period kad ide kroz 12. kuću da se oslobodimo onog emotivnog smeća koje sam spomenula na početku, da očistimo sve to što nam zagađuje našu psihu, sve ono što nas plaši, sve ono što nas usporava, sve ono što nas drži u nekoj blokadi. Zato je svakako najbolje. Znači, ovo je proces oslobađanja od prošlih obrazaca. Opraštanje, isceljivanje na najdubljem nivou. Eto, tako da kažem. Znači, vrlo suptilno, posebno ribe. Znači, vidite, sad je je u ribama u 12. znaku, vam prolazi 12. kuću. Ovo je vreme čišćenja vaše karme. Šta će vam isporučiti, nemam pojma, ali prihvatite to, budite spremni. Budite zahvalni za svaki dan koji imate, budite zahvalni na svakom iskustvu, budite zahvalni na prilici, na kraju krajeva, da možete i da ispravite nešto i da uradite na bolji način. Pa šta lepše čovjek može od toga da dobije? Nije lako, ali kroz 12. kuću nije toliko teško. Mislim, naravno, teško je ako neko ima zagađenu 12. kuću, ako ima teške planete u 12. kuću, pa ta osoba je već karmički mnogo opterećena. Jer ta naša 12. današnja kuća je bila nekada prva, to ste bili vi. Koliko ste svoju dušu opteretili, toliko će sada Saturn da vas pritisne. Ali ako niste, vama će ovo biti lagan period. Zapravo imat ćete potrebu možda malo više za osamljivanjem, za razmišljanjem, za pisanjem, za tako, kroz neke razne načine i tehnike, kako ćete nekako dublje da se povežete sa sobom. Ali vrlo isceljujući period. Ovo je period kada vi stvarno možete da se oslobodite mnogih fobija i strahova koje vučete možda iz svog detinjstva. Eto, dragi prijatelji, toliko od mene. Eto, sat vremena ukupno će ovaj video da traje. Ovo je, eto, da kažem, onaj dug koji sam, nadam se, sad i ja izmirila, kad sam obećala da ću pričati o tome šta nam Saturn u ribama donosi, a najlakše je da razumete kroz koju kuću vam prolazi. Evo se sad čak i rimuje, što je super. Tako da, eto,
toliko od mene, a mi se naravno vidimo uskoro ponovo. Pišite mi vaše komentare i to šta ste vi zaista osvestili, kroz koju kuću vama prolazi i šta je vama doneo. Toliko od mene, mi se vidimo i čujemo uskoro ponovo.